Zdravo, dragi moji, dobrodošli na kanal Letina kuhinja. Dobro i meni došli i u decembar mesec. Još malo pa je vreme praznika, nove godine, Božića i ja sam rešila da napravim jednu lepu punjenu jagu. Mnogo je lepa i ukusna, ma milina jedna. Kako je leta priprema, poštovani moji, ostanite sa mnom do kraja i vidjet ćete. Ide leta da radi, ajmo. Pripremam divan fil za našu prelepu punjenu jelku od lisnatog testa. Znači, ovdje imam 200 g sitnog sira. Ubacit ću jednu ravnu supenu kašiku suvog začina. Zatim jednu malu kafenu kašičicu origana. 10 zelenih maslinki koje sam ovako isekla. I na kraju pica šunka 100 g. Sad ću da isečem na malo sitnije komade i ubacit ću u sir. I sada lepo sjediniti sve sastojke. Nisam stavila sol, zato što je sir slan, a i masline su pomalo slane, tako da sam to ovoga puta izbjegla. I evo, ja sam kupila lisnato testo, lepo sam ga malo okladijom razvukla, zapravo kupila sam dva, nije bilo baš većih, pa sam sastavila ovdje, po sredini. E, sada ćemo od ovog fila lagano praviti nadev u obliku jelke. E, sada nanosim ovaj nadev u ovaj trougao ovdje. Tako. Ovo je baš lepo, mogu vam reći. Fantastično je. Preko nadeva stavit ću, sad ću da vam kažem, jedno, dve šakice rukole. Naravno, oprane. Tako. A preko rukole stavit ću rendani kačkavalj, nekih 100 g. Možete bilo koji da koristite. I eto, drage moje mame, drage moje bake, ova jelkica je zaista lepa. Ja sam je pravila mojoj Mileni bezbroj puta. Eto, prilike za novu godinu da obradujete vašu decu, vaše unučiće, vaše unuke. Ovo je zaista lepo, fantastično, preukusno. Znam već ko će da spremi. Tačno znam. Pozdrav za dve princeze, Natali, sve mi je jasno, znam da ću da praviš ovo, sigurno sam. E, tako. E, sada krećemo da sečemo testo. Znači, najvažnije ovdje da zasečemo ovako pravo. Tako. I onda idemo ovako koso. A sada krećemo da spajamo. Jednostavno, evo ovako, uzmete jedan kraj, prebacite preko ovog nadeva, pa onda ovaj drugi s ove druge strane, pa onda ovaj ovako,
slobodno ovako utisnite, pa ovaj s ove druge strane. Zatvarajte slobodno, pa ovaj ovde, pa ovaj ovde i tako sve do kraja. Ja, dragi moji, koja je jelka je bez vrha i koja nema zvezdicu? Evo, ja sam jednu već napravila i sad ću još jednu pa ću ih sastaviti. Evo ovako. Tako. Evo je zvezdica. Baš nije htjela da me slušam, ali ću još jednu. Samo da vidim. Evo ga. Evo tako. Sluša. Pa ću ja sastaviti da bude onako kao dupla. Eto tako. Imamo ja male lampiončiće. Napravit ću još koji od testa. A što se jelke tiče, uzet ću sad jedno parče suvog mesa. Sad ćete vidjeti. I evo jedno malo parčence suvog mesa sam ukrojila. Tako. I sada ću staviti ovo lisnato testo preko suvog mesa. I dobro ga ovako utisnuti u testo. I to će nam biti stablo. I evo, uzela sam jedno žumance, stavila sam malo, vrlo malo, 2-3 kapi ulja i možda za pola kafane kašičice mlijeka. I sada ću premazati jelku. I poštovani moji, rernu sam već uključila na 180 stepeni, peći ću nekih 25 minuta, sasvim je dovoljno. Pa se vidimo da vidimo kakva je naša divna, punjena, novogodišnja jelka. A sada ću, dragi moji, maslinama, zelenim i ovim cherry paradajzom malo da ukrasim ovu jelku, kao kobajagi imaju lampiončići. Idemo! I evo, jelka je ispečena, poštovani moji, zaista je fantastična, onako lepo izgleda, baš je za dečicu da se dečica raduju. Ako želite, dragi moji, vi zapratite kanal Letina kuhinja, potpuno je besplatno, lajkujte, komentarišite, delite vašim prijateljima, Leta pozdravlja sve moje drage prijateljice, pozdrav za sve moje pratice, hvala vam na divnom poverenju i šta da vam kažem drugo? Vidimo se nekom sljedećom prilikom. Do tada, Leta vam želi svako dobro i puno zdravlja. Ćao, ljubim vas!